U toku je još jedno izdanje emisije Pitanje novinara u nešto izmenjenom sastavu zbog situacije u državi, gde zadrugari odgovaraju na pitanja predstavnika sedme sile. Nakon priče o porodici Đogani, urednik zabave portala Pink.rs Darko Tanasijević imao je pitanje za Gagija Đoganija. Zar ne bi trebalo da ti bude stalo da sa Anabelom treba da imaš korektan odnos i da li si ranije dozvoljavao da ti se ljudi mešaju brak, čak i da donose odluke, kako kaže Anabela? Pitao je Darko Gagija. Dok sam bio u braku, uvek sam bio po strani. Bilo je to mešanje, ali nisam dozvoljavao njima koji su hteli. Anabela zna da sam ja reagovao. Sada poslednji godina, kada god se desi neki problem, ja sam u Zemunu kod mojih, ali opet sam ja taj koji donosi odluke. Lunin ulazak mi je nekako dao vetar u leđe, ali nisam očekivao da će Anabela ući sa namerom da pokrene ovaj talas, ovaj priče koje je se desilo pre 10-15 godina. Totalno sam deklarisan, to je to. Nikada se nije povukla ta tema, nikada mi Anabela nije prišla da mi kaže da je nezadovoljna, da nešto rešimo nasamo, a ne ovako pred kamerama. Dovula krdiju prenesemo naciji, ja to u životu ne bih uradio, ona je to uradila. Može od nas do kraja da priča, ja se više neću oglašavati vezano za moju prošlost, rekao je Đogani. Da li ti je bitni brat ili rođena deca? U Zadruzi jedan se skoro ceo svet ukrenuo protiv Lune, a stegli smo utisak da je to uradio tvoj brat Đole. Luna je zbog Đoleta prolila mnogo suza, da li si ti zamerio Đoletu, nastavljao je Tanasijević. Niko ne zna pravu istinu šta se izdešavalo između brata i mene. Ja gledam da porodicu maksimalno izbjegnem, oni nisu učesnici ovde. Izbjegavam to. Jeste se Đole oglašavao, a evo odgovorit ću. Naravno da se umešao, ne samo po pitanju Lune, možda izgledalo tako, ali ja u javnosti bratu nisam nikad ništa loše rekao, ali naravno da smo pričali o tom. Rekao sam mu da nije u redu, osudio sam to, rekao da sam ljut, on je to razumeo, to je to, ispričao Gagi. Osim Đoleta i tvoja sestra Nađa je aktivna, često se oglašava, davala i nama intervjue, nastavljao je Darko. S obzirom na to da je haos ovde od kada je ušla Anabela, ne mogu da ostanu ravnodušni. Ja apelujem da ne daju nikakve izjave da budu po strani. Svaka izjava samo pravi veći problem. Ja se oko toga sekiram, ne oko pretnje. Anabela zna da se to nikada ne bi desilo, odgovorio je Gagi.